Imam, koristim, uložim, to je kao dionice, uložim novac Hoću da i pitam za kripto. oročim i nakon 3 godine dobivam zaradu. A te kriptovalute, Boga mi, znaju i opasti, znaš. Može izgubiti. Ne, ovo je nova platforma koja je osnovana prije 3 godine. Imamo potpisan ugovor, pratimo svoje stanje, dobiti svake sedmice i na kraju sad ove godine u 6. mjesecu, ako Bog da, dobit ćemo lovu. Ja sebi kupujem stan. Svaka čast, Luka. Ma, znaš, kako kažu, ko zna, zna, ko ne zna, dva. Tako da, ti znaš i svaka čast, Minka. Ostani tu, nemoj nam izlaziti. Evo da pozdravimo i našeg prijatelja Mirzu. Mirza, kako si? Hvala. Dobro sam, kako si ti? Evo, šta ima kod tebe novo jutro? Ma nema ništa, evo da malo uletio, neko da uđe. A neka se, neka se. Šta ima kod tebe, kakvo je vrijeme, ponovile Ma odakle? dobro, kisne. Ma zna da sam brčko. Brčko, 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 izvini. Ej, ljudi, ja sam juče bila u live programu kod sebe dugo i onda sam otišla kod prijateljice, tamo sam malo više ispavala. Ali vjerujte, koliko me glava zabolila, prepala sam se, nikad me toliko glava nije bolila. I zato kažem, ovo zna biti i naporno nekad, znaš. Ono fino, malo se mi zabavimo, a da je držati live lako nije, Boga mi. Eto, trudim se da se uključim malo, da se čujem. Veruješ, ja sam gito, veruješ da sam gito, zašao do TikToka, da imaš, ja nisam gito, rekao, kod tebe ću gitat. I nema gdje nisam Gipto, Ne. suđe gdje Giptam neće niko onaj, nemaš prazan laj, Pa to ti kažem. prazan laj, Da ti kažem, materi. mi ovdje ne giftamo, mi smo tu da se družimo. Baci neko trnje, znaš. Ma Ono znam, ja trnje. kad upalim, Ne ne, skiraj se. prazan laj, materi, Aha. prazan laj. Ja se ono volim druži, pričat, jebi A ga. ti držiš mir za isto svoj live, jel? Ja. Aha, pa i koliko često pališ, imaš li kakve teme, mislim, moraš nečim ljude privući. A, ne znam, Bajo. ma joj, nema ti bi giftove, ono, hajmo ti meni, ja tebi, bebu za bebu. E, Pa ja već git, nije men do Egipta, bitno je da se družim. tako je, Mirza, Pa nemaš niko, ja sam ono Egiptu da dovedim raju onaj ulaj. aha, slušaj, teško možeš kupiti narod sa giftom, ono, Neki dan pipa ti jednu zameć, ona se tira posicama. To žensko. Ma joj, Mirza, hajde svako za sebe, ba, ako se gleda, gleda, Pa ako ne gleda, joj. produž dalje. Vidiš, anđele, kako dogrla se, ko će nju gledat, vidi, dogrla se, zakopčala, pa svi odeše tamo gdje si se pokazuje, ona, vidiš, Mirza, dobro jutro, Mirza, pa ti gifta mene video, Žensko. oči bolesna, bolna, ja ću ti A pjevat. to je. Ej, bolna Edo, ti kad mene, Edo, ležim, kad već mene nekad godina da dignemo live ima. moj. Dođi samo nekad u live. Živit mom srcu, u mojim mislima. Jesi vidio? Evo, Anđela, Evo, vas je slatka. vid. Jel da? Vas je slatka. Vidim da žena može biti slatka i grla zatvorena. Nego, A? Samo sam vas zbog je tebe slatka, ušla Bog. ovdje, vidiš ovako. Anđela, ko je A tebe nek Senada oteo, kako ti kažeš? Meni je ova gospođa penzionerka kupila mi Senada za milion kriptona. Nisam, nije on Pa da mene si ti, razumio. Anđela? Kupovala ona, Anđela, cijeli life je ona zapad. kupovala. Čekaj, Mirza, rekla je da nas sve može kupiti sa njenim kriptonima. Ne, Cijelu ne, noću je ona ne. kupovala. Ne, nisam ja to rekla, da ja mogu vas sve kupiti. Ja se Nego? izvinjavam, pogrešno ste razumjeli. Ne, ti si rekla i Senčija, ti vodiš sa tobom. A gospodin ti je rekao, Ma je to li... sam se ja šala zato da malo dam raspoloženje. Ne. A mene, Senči se ponadao tvojim milionima i mene ostavi Senči i sad osta golog dupeta da izvini ovaj narod. Vratit Mislim, ćemo mi vama, to Senčije, ja sam nije jako pozitivna, ja ne otimam nikoga, ja sam to malo se samo šalila, ne znate vi mene. Mene Šalim nešto se ja. interesuje, Ajde, mogu ja nešto da pitam? Šta izvoli. znači ovde dokupi
poklon i tako to. Kad klikneš, traži nešto. Pa jeste, kad klikneš, hajde te ja naučim, da vas ja naučim, gospođo. Pa može, ja sam prvi put, pa ne znam što znači hajde, TikTok. Kliknite na moju sliku i onda vam dođu one sve lijepe igračkice, a vi sad nađite ono glava. I onda stisnite na lava i onda ga pošaljite. I onda ja imam životinsko carstvo. E tako se to radi. Pa dobro, ne znam, pa ja sam ušao prvi put i mene intuicije. Veruje da nije sve ni u giftovima. Ima nešto i u coinsima. Nije sve ima ni u giftovima. Pa nije, normalno nije. Da nije, ja kažem svoj biznis koji ja radim. Tako. Ja budete gift. A gospodine, ja ovdje sam ušla da slušam moja životna priča. Znači sviđa mi se ova stranica, jako ima lijepe muzike. A ja sam se predstavila šta ja radim. Znači, ja nikoga ne uvlačim u svoj biznis. Ja vas pratim i vas podržavam. Hvala. Gospođo, a meni se svidjelo nešto prošli puta kad sam vas slušala. Vi ste rekli da vi nas sve možete obogatiti, da vi volite tako uzimati ljude i da im pomognete da svi budu bogati kao i vi. I ja sam ponadala da ću ja biti uz vas bogata, a vi mi pobjegli nikako. A ne, niste me razumijeli. A nisam... Ja imam 250 članova u BiH, ljudi, žene koji rade uz mene, znači oni su uz mene rade za sebe. Oni sebi kupe taj paket od $100, svake sedmice oni dobivaju tokene, kodekse, a vi u to se ne razumijete, pa ja na vama ne mogu sad objasniti. A kako vi znate, gospođo, da se ne razumije, možda ja mogu i vas kupiti sa mojim bitonima? E, ne znam kakva je vaša platforma vašeg biznisa. Draga moja, ja sam milionerka, ja sam jedna od najpoznatijih milionerki u Njemačkoj. Ja kupila to je druga stvar. Vjerujte, ja kupila pola Amerike i ovu gospođu životnu priču, nju, njenu cijelu farmu, ja sam to sve kupila, oni svi rade za mene, gospođo. Lijepo, čestitka. Erna je zaposlena kod mene i ona žena radi, ona je jedna moja najbolja radnica. Mi smo to sve riješili sa našom platformom. Svi smo mi milioneri ovdje, imamo veliko srce, najbogatiji smo ljudi. Pa normalno, kako ću znati kad nisam bila u TikToku, ne znam. Znači, sad se upoznajemo. Sad vi znate da mi vas možemo uvesti u naš biznis, gospođo. Ja ne želim ići svog biznisa. Zašto? Pa vi bi bili puno bogatiji uz nas nego ovako sami. Ne, ja nisam sama, ja imam dosta nas u mojoj grupi. A koliko ste ona rekli članova po cijeloj Srbiji ste rekli, je tako? Ne, u čitavoj BiH. A u BiH koliko? 200 i koliko? Imam 250, u Americi imam nešto oko 50, u Crnoj Gori imam 20. I tako dalje, u Londonu imam 10, u Londonu. Imam svoj zom koji radim tu, uključivam ljude da rade, koji žele da rade. Najviše su omladina od 26 godina do 42 godine starosti. Minka, ja sam sigurna da se jadni ti vaši radnici jako moraju namučiti i naraditi, još moraju platiti. Pa ne moraju, rade sve preko interneta, znači traže, rade za sebe, svi imaju svoju investiciju, svaki sebi svoj gazda. Svako, ja oni stvarno onda milione moraju da zarađuju, čim oni pa su gazda. Pa normalno stvar. Gospođa, ovaj karabaja što je sad ušao, on je moj, znači, on je moj najveći manipulista u mojoj farmi pobješe. Drago ali, mi je gospođa, to čut. Evo gospođa Afrodita, ona vam je zaradila 150.000 eura u jednome danu kod mene, na moje platformi. A ovaj karabaja, on je poslao... Za jedan dan! Za jedan dan. A ovaj karabaja, gospodin, činio čuo da mi pričamo o milionima, on je 3,5 miliona dobio u dva dana, gospođo. E sad...